Mislim da smo konačno uspostavili vezu sa Markom iz Jagnjila koji organizuje Jagnjijadu. Marko, dobro jutro ili dobar dan? Dobar dan. Hvala na pozivu. Evo da iskoristim ovu priliku da pozovemo sve ljude na Jagnjijadu u Jagnjilu koja je tradicionalna manifestacija. Juče smo imali tu čast da nam na otvaranju bude ministar kulture gospodin Nikola Selaković. Posle toga je bio koncert, bilo je prepuno ljudi, danas nastavljamo u istom ritmu. Evo, stigli su najbolje da vam pokažem to kako izgleda takmičari iz čitave Srbije. Takmičenje samo što nije počelo. Evo, možemo i da posetimo neku ekipu da vidite kako to izgleda u Jagnjilu danas. Sjajno, sjajno. Marko, Marko, da li me čuješ? Ja bih voljela da nam najaviš ko će večeras nastupiti na Jagnjijadi i koga mogu naši gledaoci da, eto, ako požele, dođu i da vide u Jagnjilu. Večeras u Jagnjilu će nastupiti Goce Lazarev, Pera Ojdanić i Beki Bekić. Do kasnijih sati, evo da vam pokažem isto atmosfera kakva je u glavnom šatoru. Mislim da smo spremni. Sjajna atmosfera i sjajni gosti koji su najavljeni za večeras. Koliko inače traje dana ova manifestacija ove godine? Tri dana, petak, subota i nedelja, još danas i sutra. Sutra se družimo sa Goci bendom koji će napraviti spektakl u Jagnjilu. Goci gde god se pojavi napravi spektakl. A Marko, reci nam, kako je bilo interesovanje sinoć na otvaranju? Koliko je bilo ljudi? Odlično je bilo, bilo je prepuno, bilo je par hiljada ljudi na otvaranju. I šta je ono što su rekli da im... Šta si čuo od komentara? Šta im se najviše dopalo? Jagnjetine ili muzika i program? I jedno i drugo. Imamo i bazar domaće radinosti kroz celo Jagnjilo. Dosta izlagača ima, preko 100 izlagača ove godine. Tako da, evo, još jedan put iskoristim priliku da pozovem ljude. Za sve ima... Za sve imamo ponudu. Hvala ti, Marko. Od svih meštana i ljudi koji su u Jagnjilu spremni da ugoste sve ljude. Ja znam da je Jagnjilo jedno domaćinsko selo i znam da su svi sjajni ljudi i veliki pozdrav za ljude. Da, tebe kao našu prijateljicu i zemljakinju očekujemo danas na manifestaciju. Dolazim sigurno. Čim se završi Dobro jutro Srbijo, eto mene kod vas u Jagnjilo i družimo se sigurno. Hvala ti puno Marko na ovom uključenju.